karakter ste danas pokazali, tehničko-taktički ćemo mi da se namestimo, svi konkurišemo za tim, ne gledamo ime, prezime. Šta sam vam rekao, ako smo pošteni, gde je golman? Bravo za dve odbrane. To vam se vratilo jer ste danas pokazali karakter. A sad vidi drugu situaciju, odbraniš nemoguće. I šta uradiš, mamči, kome puls 180, sine, mora da budemo mudri. Neco, gde mora da budemo mudri, gde je Neca? Ovo je faul što si sad izvukao za mene, kao da si dao gol. Svaka vam čast, hoću da znate da moramo da iskorigujemo neke stvari, da se spremamo za sledeću utakmicu, da mi kažnjavamo protivnika. Popite tri piva večeras, imate i vi dušu, čak i sedam. Što se mene tiče, vi meni u ponedeljak trebate od pola četiri do pola sedam, dok traje trening, vaše slobodno vreme, vaš život. Ali ovde kad dođemo svi, slobodno, vidi, u ponedeljak kada dođemo, hoću da se svi spremimo, zašto, za sledeću utakmicu, to je okej? Ne znam. Bitna su tri boda, samo to je bitno. Bravo. Hvala. Bravo, momci. Nema kamera. Bravo, momci.